Veče, ovde Srboljub iz Nove Pazove, želim da pozdravim tebe, Vladane, i da iskomentarišem, šalim se ovde, Aleksandar, gledaj, pa oči tegi kao... Ja, rekao si ti neki novi trikovi, evo, malo te prozivali pre toga što te nema... A nisam bio tu, evo sad sam došao tegi da ti kažem pošteno i nisam bio jednu emisiju i sad kad se javim, neću javim 100 godina, nemam više šta da pričam, ali sam nigde uspeo... Možda se misli u ponedjeljak i gotovo, onda me skidaju. Ćao. Šta kažeš? Ma rekao, još u ponedjeljak možda emisijama, ako sad završi, posle toga me skidaju gotovo. Neće ići uživo, nego samo ovako. Šta neće se raditi? Da li će biti emisija posle toga? I to je pitanje. Ma te, gledaj, ako sam igde uspeo sam kod tebe, to je emisija nevjerovatna. Ja sam postao gledalac kao niko i ništa. I došao sam tu, niti mi daš mamu, tatu, ni babu, ni dedu. Došao sam tu kod tebe, svaka čast tebi. Ja znam sad kad se ja javim, ima ljudi vataju bramezepan i brufen za smirenje kad čuju moj glas. Ja znam šta da im radim. Ne vole me, ali ja im ne mogu pomoći ništa. Gledaj, nikakve ja korist od ovoga nemam. Nek spremio sam tu neki 15 igrača za Partizan koje treba da sledeće godine selektiramo i tu nema priče zato što sam me onda uvatio na trik, nisam bio spreman, sad sam spreman 100%. Što se tiče FNP Zvezda, to je odigrano sa 3% Zvezda, 50% FNP, to su dva najbolja tima u Srbiji, ja im čestitam, bolji su oba dva od Partizana, oni su Golden State, ja im čestitam, Partizan je Cirkus Colorado, Zvezdin sistem je napravljen tako da Partizan izgleda kao Cirkus Colorado i tako je to, to je Zvezdin sistem bio, gledaj. Tako, i dan danas isto, Partizan je smješan klubić, nažalost, tu kao zove se pričaju neke priče, avangarda, tata, mata, Partizan je davno nekad to bio, sad više od odlaska Vujoševića i ajde da kažemo Đikića, više tegi služimo za popravljene koš razlike, ja to rekao i moram još jednom da ponovim. Partizan služi da Zvezda leči tugu 20 godina dugu i tako će biti možda još 10-15 godina, gledaj, to je realna priča. Kažem, najkvalitetnija dva tima, ja ne sporim, i najmlađi igrač FNP-a Boriša Simanić, 98. godište, čovek koji treba igrati u Zvezdi, gledaj, tako mladi igrač, Ođo veoma mlad, 25 godina, idemo tegi na igrača koje sam spremio, nema vremena, sad sam evo došao kako zove da se uključim. Ajde, kasniš, mora još minut i po, gotovo, kraj emisije. Kako, ima još 5 minuta, gledaj tegi, gledaj, imam playmakere. Ako ne može, kao zove Avramović, na pleju dovesti, kao zove, ako ne može, pošto sigurno neće moći... Ne može Avramović, ajde brže, dalje. Dalje, ne može Avramović, može Rakićević na pleju, prvi plej. Iz Dinamika, vratiti ga, njemu je Rašković menadžer, koliko ima u Dinamiku 2-3 hiljade eura. Trenjat će te mnogi kad čuju, pa ti očigledno ne dolaziš na utakmice, čovjek kad igra protiv Partizana, svaki kontakt sa loptom, zvižduci i vređenje. Pa ne znamo, dobro, nemoj Avramovića, onda, tegi, onda uzmemo Radulovića, gledaj, iz Borca, da bude stariji. Jedan. I Vulikića iz Dinamika, drugi play, i onaj Nešović tvoj iz Zemuna. Mladi momčić, 2000 to. I treći play, Karapandić, gledaj. Prvi bek Partizana, Sani Aranitović. Obavezno, gledaj. Sani nije play. Molim? Sani nije play. Bek. Sad prelazimo na bekove. Rekao sam ti 3 playa. Playa nemaš, playeve se silamaš i odmah ti kažem. Molim? Playeve ništa od toga ne može. Kako ne može Vulikić? Ne može odmah, ali ajde idemo dalje. A Andriju Nešovića iz Mladosti? Ma kakav Andriju Nešović za mladosti? Čovjek je dečko mlad, 2000 godište. Pa tako i treba 2000 godište. Pa ne može, imaš pažnje na mlade. Ne može 3 mlade igrače. Gledaj, na beku Aranitović, Pažin i Tadić. Nema, sad će da me matati pare, duži smo i kosu s glavom, ja da odem kvama vona. Nema, ta trojica nek igraju. Ne vredi, rekao sam ti, 10. obali. Na krilu, Krstića mesto Andrića. Iz Dinamika, nema šta da se priča. Krstića, drugoga, ovoga, krilnoga. Ko kaže da Krstić ne može tegi da bude negde za pola miliona eura? Ne, ništa ti ne protivioći za Krstić. Još je on ne može propisati s tekom, gledaj. Na krilu, Bufor, da onoga, ne znam da li si ga gledao u Ješelgirisonu, 24 godine iste predispozicije, što Bandas i samo 3 puta jači na niskom postu od Bandesija, Bandas je za cirkus, on možda igra onaj 3-3, to mu je maksimum, da mu nije Miško menadžer, to si ja rekao 5 puta. Treći krilo, Tanasković. Nema priče. Idemo na krivne centre. Novica Veličković, ako ne ostaje Novica, imamo, brate, kako zove, Rajana Kelija iz Betisa. Betis ispo iz lige, njega dovesti. Drugoj Pecarski, treći Gavrilović. Znači, ako ostaje Novica, tu para se ne daje ništa. Novica igra 15 minuta, igramo FIBA ligu šampiona, Pecarski igra 25 minuta. I nema priče. I centri pod broj 2, Gagić. Drugi centar. Treći Nikolić iz Mladosti, naš igrač. Ne vredi više bacati pare.
kakav Luković da bude prvi centar, ne može. Prvi centar iz Sakarije, Janković, ne može Janković, ako ima para, ko što kaže, ostaje 1.200.000 evra, uložiti sve u Kirila Fesenka, igra u raspalom Avelinu, 31 godinu, 130 kila, 216 visok, da na forciranje njega davaće 20 koševa u ABA ligi i trenera ne može Draga Nikolić, može Vlada Vukojičić. Ne može Vlada Vukojičić, može Lukajić. Čanka ja ne teram, Čanak bude pomoćnik. Od ta tri trenera ja najviše volim Dragana Nikolića. Ne može on, daj Vukojičića. On je uzao 33 godine, jes pokro Partizan 2006. s FNP-om, uzao je titulu ABA lige 33 godine. Njega. To on ne vodio Partizan. I zbog čega te giltija? Ajde, reci mi, Vladane, zašto on da ne vodi Partizan? Večera si omašio sve, možda od svih tih jedan dođe u vrh glave. Pa neće doći ni jedan, zato će i Partizan biti kantalno napucavanje. Zato što neće ovako biti kako ja hoću. Hvala ti na javljenju, ali ne shvataš, nije to tako kao što ti misliš. Mnogi igrači koje Partizan hoće, menadžeri ne dozvoljavaju da dođu. Ili se postavljaju slične stvari. To je ti kod igraš igricu, pa za menadžer da kupuje, stavljaš, uzimaš. Daleko je to od toga, daleko je to da tako može. Dovođenje igrača, to je mnogo teška rabota i mnogo tu zakulisnih radnji ima. Partizan nije u takvoj situaciji. Partizan je uslovljen sa mnogim stvarima, od dugova do nekih drugih stvari o kojima nije vreme sada pričam, ali... mnogo naivno gledaš sve to, daleko je to od toga da je to realno i da je moguće.